Ovo je velika privilegija što smo mi dobili priliku da se prvi seminar za golmane održi ovde kod nas pod pokroviteljstvom UEFA. Nije to samo seminar običan. Očigledno da će treneri golmana biti u istom rangu, kao što sam i rekao, sa svim drugim trenerima. Odnosno, licence za njih biće isto toliko vredne kao i licence za fudbalske trenere, odnosno one koji treniraju timove. Znači, to je očigledno da je mesto trenera za golmane dobilo važnost koju zaslužuje.